Ova priča počela je u mirnom srpskom selu, gde se mladi Svetozar spremao da proslavi svoj 10. rođendan. Već je bio na putu kući i nije želeo da sretne nijednog komšiju kako ga ne bi ometali svojim odraslim pitanjima. Nema ništa gore nego čuti od odraslih ista pitanja svuda. Skoro svaki pita mene kako škola, kad ćeš naći ženu. Još je gore kad pitaju to na rođendan tvoj, baš tog dana, jer ti želiš da ne gubiš taj dan, a pitanja prekidaju tvoj san. Odrasli, pustite nas da živimo snove, da igramo, trčimo kroz vetrove nove. Detinjstvo je kratko, vreme brzo beži i još toliko sveta treba da nas veži. Ne pitajte ništa, pustite nas sada, neka smeh od zvanja, neka igra vlada, jer svaki trenutak je pravo bogatstvo, a mi smo deca, to je naše carstvo. Da izbegnem susret s pitanjima tim, u zakutak mali skrenuo sa svim, al odjednom čujem melodiju blagu iz starog doma gde stoje vrata draga. Strah i radost u grudima mi gore, šta je unutra moje srce to zove. Priđem tiho, ruku pružam na kvaku, škripam vrata, pravim korak sam. Odrasli, pustite nas da živimo snove, da igramo, trčimo kroz vetrove nove. Detinjstvo je kratko, vreme brzo beži i još toliko sveta treba da nas veži. Ne pitajte ništa, pustite nas sada, neka smeh od zvanja, neka igra vlada, jer svaki trenutak je pravo bogatstvo, a mi smo deca, to je naše carstvo. Unutra svetlost, cela soba sija, tajanstvena magla kao čarolija. Treptaj oka i nađem se tu, u svetu bajke, nestvarnom modu. Oči mi svetle, to je svet mojih snova, gde deca vladaju bez pitanja strogih. Ovde ću biti dok traje moj let, hoću da vidim ceo taj svet. Odrasli, pustite nas da živimo snove, da igramo, trčimo kroz vetrove nove. Detinjstvo je kratko, vreme brzo beži i još toliko sveta treba da nas veži. Ne pitajte ništa, pustite nas sada, neka smeh od zvanja, neka igra vlada, jer svaki trenutak je pravo bogatstvo, a mi smo deca, to je naše carstvo. I Svetozar se našao u svetu koji je decenijama bio skriven od svačijeg pogleda. To je bilo carstvo Navi. Ipak Svetozar to još nije znao. Kao što nije mogao slutiti da će mu se od tog trenutka život potpuno promeniti. Koračao je tajnim stazama tog zagonetnog sveta, nesvestan da ga uskoro čeka ozbiljna opasnost.